Dobrodošli u emisiju Nije lako biti ja. Danas se družimo sa legendom naše narodne muzike, zove se Nada Obrić, pa da vidimo kako ona provodi jedan svoj dan. Dobar dan, nama treba Nada. Očekuje nas. Dobar dan, poštovanje. Ja kažem, nama treba Nada. Reko, opet ste se vratili u plavo, umalo ne pogreših. Ne, jedno mi nikad više. Me, ako mi nešto ne stoji u životu, to je plava boja. Dobro, ali prijateljica je tu. To je moja prijateljica, Joka jeste i ona je stalno tu uz mene. Dobro, imate, znači, prijateljicu za kafu, iako ste vi uvijek govorili da vama za život nije potreban niko, znači možete sami da pijete kafu, znači uživate nekako u svom životu. Tako je, tako, to je meni moja borba dala, ali Joka precizno zna kakvu ja kafu pijem, tako u principu pije i ona i onda zapalimo često. To, ovo nisam smjela reći. Možete, svi znamo, znači... No, svi zna da ja pušim. Dobro, i dok ste bili u realitiju, znači nekako tih 15 dana, 20 koliko je bilo, nekako ste uspeli da napravite sebi ugođaj i svi su znali, ako nemate cigarete, da postajete nervozni. Da, pa nisam ni mogla ostati bez cigareta, jer sam ja dogovorila da imam cigarete u svaka doba. Ništa, ulazimo da vidimo mi, prošli put ste mi kuvali kafu prejedno, pa ja mislim 15 godina smo odradili jednu fenomenalnu emisiju i tad ste kuvali i objasnili kako se kuva bosanska kafa, ali sad kažete Joka je to nas... Joka je to nas, zna precizno kafu pijem i tako kuva. Tako da ćeš popiti u principu istu kafu. Istu, eto, idemo na kafu. Ajmo, ajde, izvolite. Evo nas u vašem raju, tako se nekako kaže. Ovde provodite i slobodno vreme, a i ono kad imate posla. S obzirom, ja bih rekao u poslednje vreme, vas ima i češće u medijima nego što vas je ikad bilo. Non stop vas nešto zovu novinari. I da gostujete i ovako za intervjue. Ne znam, Bože, ti pomozi, šta je to? Često se pitam da mi nešto ne slutave. Baš me zovu i sve moguće televizije i redakcije i ovi, kako se, portali i čuda. Odazivam se još uvijek, mada ono, nekad mogu, nekad ne mogu. Ali u principu, ja jako razumijem vaš posao, jer sam ga i sama radila. I onda mi je jasno kad zamislite nekoga da vam gostuje, pa taj kaže neću ili nađe neki glup razlog i tako dalje i na kraju ga ne dobijete. I onda znam koliko to nije prijatno. Ali svakako je to neko poštovanje i pretpostavljam da vam znači što ljudi i dalje žele da čuju vaše mišljenje i da vas negde vide. Pa u principu da, mislim, kome to ne, da se ne lažemo, kome to ne bi značilo, pogotovo nekom u mojim godinama. Nekom ko je prestao da pjeva prije 15 kusur godina, ko jednostavno baš znači i vrlo sam ponosna zbog toga. A s druge strane, nekad mi naporno, nekad nije, nekad tako. Eto, ali uglavnom se odazivam, eto tebe tu kod mene. Da, hvala na gostoprimstvu i na početku sam rekao, radili smo jednu emisiju, mislim da je 2007. godina bila, kuvali ste nam tu kafu i šta se promenilo u vašem životu, eto, od 2007. Unuka je tad imala, ja mislim, 2007. mislim da je imala jedno 4-5 i tad se bio rodio mali. Da, da. I to je po meni najljepša emisija, jedna od svakako najljepših. I sjeća se kad se zaglavila... Kad ste se spuštali iz toboga. Da, odnosno Natalija se zaglavila gore u onom lavirintu. I sad i ti i ja smo se peli, pa ne znamo ni mi da siđemo, jedva smo se iskobeljali. To je bilo slatko po meni jako. Ali kaže, šta se promenilo od tada? Pa u principu dosta toga. Neke stvari ne bi pominjala, ne da ih Bože nikome.
A naravno, samim tim je došlo do određenih promjena, prije svega u mojoj glavi. Prije svega, više sam počela da volim život. Radujem se najmanjim sitnicama, koje masa ljudi ne primijete čak da postoje. A ja se uhvatim za njim i jako se radujem njima. I shvatam da je svaki dan, ali bukvalno je svaki dan Božji dar, i treba ga provesti lijepo, treba naći tu sitnicu, pa pogotovo ako ti se krupnije nešto lijepo desi, beskrajno se radovati tome, jer zamisli, doživio si to. Da, ali vi ste nekako i taj primjer optimizma životnog. Kako doći do toga da, eto, kao vi što sad kažete, došli ste do toga da je svaki dan sreća, doživljeni dan sreća. Kako u glavi doći do toga kad smo uvek zaokupljeni nekim mislima, to ćemo sutra, ovo ćemo, pa možemo i ovo, pa možemo ono. Imamo hiljadu razloga, pogotovo vi koji se bavite, ili vaše kolege koji se bave tim javnim poslom, nekako uvek je borba za nečim novim, za popularnošću, za ovim, za onim. A eto, kažete da nam nekako uvek malo treba. Ja sam se uvijek borila za nečim novim i nikad nisam htjela da budem klasika, standard. Sve što sam radila u životu, to je bilo iznad standarda, bez lažne skromnosti. I u ovom poslu i u drugim poslovima kojim sam se bavila. Ali sve je stvar organizacije i stvar karaktera. Znaš, što bi ja sad želila, recimo, da imam Lamborghini? Pih, ja vozila Škodu, znaš kako mi je lijepo bilo u njoj. Oktavija, pa nikad me nigdje nije ostavila, pa udobna, pa velika, pa šta mi treba bolje? Razumiješ? Nikad nisam žudila da moram da u tom smislu se nekom takmičim. Da. Moje jedino takmičenje je bilo kad dođem na scenu. E onda sam tu milijardu posto, svaka pora mi je bila sa publikom. I sa tom situacijom. I publika mi je beskrajno to vraćala, jer se osjetio uvijek taj fluid između njih, između mene. Često se znalo desiti da plaču oni, plačem ja za neku, zbog neke pjesme. Razumiješ? Tako da, jer sam razgovarala s publikom, ko sad s tobom. Mislim, totalno sam bila tu. E, kad se idem sa scene, to je ostalo iza mene. Ja se napojim, zadovoljim svoju dušu, lijepo mi, prelijepo, i onda idem u kuću kao mama, komšnica i sve što uz to ide. I totalno zaboravim sad na taj dio. Ja više nisam Nada Obrić sa scene, nego po imenu i prezimenu Nada Obrić, mama stroga. I sve što uz to ide. Da, ali nekad čini mi se da u to vreme 70-ih, 80-ih, pa nešto možda kasnije, su pjevači bukvalno imali to. Ja sam javna ličnost na sceni, sa druge strane sam obična osoba. A danas je to mnogo drugačije. Danas su svi javne ličnosti i na sceni i van scene, a tek oni koji nisu mnogo na sceni, oni su tek najveće javne ličnosti. A da ti kažem, nažalost, dobro, bilo je i u moje vrijeme, ja sam do 2005. Radila konstantno. I bilo je i u moje vrijeme, zvijezda sam na sceni, zvijezda sam i u kući. Ali mnogo, mnogo manje. A ovo danas, nekim je dragi Bog na pomoći, meni je jako žao. Ja sam, bez obzira što su to bile neke mlade godine, pa li je samim tim mladost donosi sama po sebi svu ljepot življenja, jel da? Ali žao mi je što oni neće moći da dožive to, taj odnos s publikom. Ja znala sam da dođem u mjesto, ja mislim, kakva je sad proslava mjesta, mislim, neki dan, njihov, nešto. Oni u stvari dočekuju mene. Mislim, nikad nisam imala ni body star, jel se to zove tako, one neke... Telohranitelje. Te nisam imala nikad. Niti koje kakve bogatije ekipe, niti nešto. Telefon oćiš, oću.
doćenja i tako. A danas to više potrebno upravo zbog te reklame, da bi neko u svojoj glavi imao taj status zvezde, pa mu je potrebno sve to sa strane, ili jednostavno to je nedostatak, kao što rekoh, nekog samopouzdanja, pa na taj način se trude da to dopune? Tako je, to je prvo nedostatak samopouzdanja. A drugo, odnosa prema radu, prema publici, prema svom pozivu. Izvini, ti ne možeš doći gola na scenu i da sad očekuješ da svi te tu prihvate ko zvijezdu, ko nešto, da imaju taj odnos, jer im se otvorila ko školjka i dala im pristup svakojakim razmišljanjima, mišljenjima i tako dalje i tako dalje. Da ne možeš doći pijan na scenu, pa obogu, aman, ili da publika vidi da ti piješ na sceni. To je jednostavno bilo nezamislivo u moje doba. Tako da, sve je šta imaš u glavi, šta ima i danas sjajne djece, ima divne djece, ima, ima djece koja sjajno pjevaju. Nažalost, jako je malo pjesama. Mislim, pjesme koje pjevaju, ne bi da govorim o njima uopće, skaradnih, satanističkih. Ja, kad sam gledala Euroviziju, ja sam se zarekla da to nikad više neću gledati. A misli da je samo Eurovizija uzrok ili i na našoj sceni ima takvih stvari? Da nekako pratimo u svemu šta se dešava i da na taj način želimo da budemo u trendu, ne samo mi. Kamo lijepe sreće da mi pratimo sve. Mi pratimo sve ono što je najgore. I tamo ima i naučnika, i obrazovanih ljudi, i sposobnih ljudi, radnih ljudi, i svega ima. Ali je sad trend, odnosno protura se po cijelom svijetu to nešto da nemaš više dijete, da više nisi roditelj, da si ono. Nešto ono, Bože ti pomozi. Mislim da ja ne znam šta sam onda ja u toj situaciji. Razumiješ? I to smo mi, žurimo se da to prihvatimo. Malo prije ste pomenuli poštovanje publike prema pevačima ili prema vama u to vrijeme. A mislite li da danas pevači poštuju publiku? I nikad se nije govorilo, evo sad ste vi rekli, ne možeš doći ovako, onako, ali koliko pevači poštuju publiku? Nikako. Uopšte ne poštuju. I to je onda uzajamno. Naravno, ne poštuješ ti mene, neću ni ja tebe. To se podrazumijeva. Poštovanje mora biti uzajamno. Ali ako ja dođem i nategnem flašu piva ili, ne znam, bilo kojeg drugog pića, izvini, uneka, aj jedno, aj drugo, aj, i? Kako sam ja ispoštovala i svoj posao, i svoj status, i publiku, i sve što uz to ide? Nikako. A mislite li da bi sad sve ono što ste radili 80-ih, 90-ih, pa eto do 2005. da je bilo tih društvenih mreža i tih snimaka, kako bi to izgledalo? Ali vam žao u nekom trenutku što nemate tu arhivu na taj način kao što imaju sad ovi danas? Naravno da mi je žao mnogih situacija. Ja sam uvijek bila čudan pjevač, po mnogo čemu. Bila sam prije svega uvijek išla unaprijed, a sve sam prva u ovom poslu radila, ali bukvalno od snimanja sa Plavim orkestrom, to je bilo za to doba jeres. Sad jedan rokerski ansambla, jel da? Šta će nama šoferima kuća? Tako je, snima sa narodnjakom, posle toga su... Ali nikad nisam znala da iskoristim tako nešto. Ili prva sam uvela plesnu grupu, ili prva sam pevala pro zabavnjake, prva sam uvela više glasje u muziku. To je sve bilo čudo koje ja nisam znala iskoristiti. I jednostavno, tako je to. Pa sve se to nekako podrazumijevalo. Radila sam na tome jako. Ali, to je tako, to je taj bio odnos prema publici, daj da im dam nešto novo, nešto ljepše, nešto prijemčljivije, nešto što mogu svi zajedno da pjevaju i tako dalje i tako dalje. Ali danas
Ja ne bih volila, recimo, da sad imam 25 godina i da se bavim ovim poslom. Ne bih se zasigurno bavila ovim poslom. Ja, kao što znaš da ja imam i da sam pravnik po struci i sigurno se ne bih bavila ovim poslom. E sad, poznati ste kao žena sa čvrstim stavom u odnosu na sve. Jel vas taj stav koštao tokom života, pogotovo na tom poslovnom polju, kada ste birali pesme, kada ste snimali pesme, kada ste prezentovali pesme, a tek kad ste nastupali negdje? Pa naravno da me je koštao puno puta. Bila sam, jednom je rečeno da sam vulgarno iskrena. Iskrena, da. Uvijek sam govorila istinu i tako se i ponašala. I ako sam rekla nešto ne može, onda to ne može. Ma može da je svijet, da se planeta promijeni, to ne može. E sad treba da prođe, i ja snosim posljedice zbog toga, naravno. I treba da prođe veliki vremenski period da dođe ono na moje, da sam bila tad u pravu. Što se tiče pjesama, samo sam ja odlučivala o mojim, šta ću snimiti, šta neću snimiti. Isključivo i ja, jer mogo mi je, i dešavalo mi se, sam nemoj vam pitaš koje pjesme. Znam. Dešavalo mi se. Da ste odbijali, da. Tako je. I ja kažem, vidi, snimi, ovo ti je veliki hit. Ovo ti je opasan će hit jugoslovenski biti. Ali nije za mene. Ili dođe kompozitor i donese mi pjesmu, kažem, znaš šta, ovu pjesmu će ti najbolje otpjevati taj i taj pjevač, a veliki će hit biti. I svaki put je tako bilo. Nepogriješivo, čak se znalo, čak su mnoge kolege dolazile kod mene da im preslušavam pjesme koje su im ponuđene, koje treba da snimaju, hoće li ili neće. I nekako je bilo ufreženo da... da nepogrešivo imam taj osjećaj šta će da bude hit, šta neće. U stvari, zašto? Zato što sam ja užasno mnogo poklanjala pažnje tekstu. Znaš, kad je zarez morao da bude naglašen u interpretaciji, u emociji, u svemu. I naravno imala uvijek recimo, Bosanca godinama, 30 godina iza sebe, za koga mislim kuma. Da je kuma, da moment, koji je najbolji producent ikad za pjevača. A kako vas dvoje sa stavom, on onako koji ima svoj stav, vi sa vašim stavom, kako izgledala ta vaša saradnja, a napravili ste antologijske pesme zajedno? Pa zato što on ima stav, ja imam stav i onda ja njega saslušam. Naravno da svako od nas imalo svoju viziju. I ja njemu, imala sam uvijek tu neku moć ubjeđivanja. I sad ja njemu kažem, ali sad ti ja ne osjećam to. Badava, to neće izaći kako treba. I tako dalje, i tako dalje. Ali kad uđem u studio, ja otpjevam nešto i mislim, aj ja što sam otpjevala. On kaže, ajmo ponovo, što? Kaže, može to drugačije da se donese. Čutim kao zalivena. A ako on vidi da ja nešto tu kolutam očima, da to meni baš i nije jasno, onda on sav onakav kako ne zna da pjeva, ali je zna strašno da prenese poentu onoga što želi, onda ja, pa jes bolje tako, i ja opet čutim. Dakle, dok ne dođemo do studija, ja sam tako, ja odlučuje. Kažem, kume, ovo nije za mene, ovo nije, ovo bi ovako, ovo bi ovako, ovo bi ovako. Kad uđem u studio, ja samo pjevam. Ali kažem, nekako strašno... Stop, moramo stanemo sam. Toliko slušane da kad god dođete negde i neko vas pita šta pevate, vi ne možete da se odlučite. Nekako na svakom gostovanju, odnosno po emisijama, uvek ima neko svoju želju, a i vi imate svoje neke želje, tako da od tih, ne znam koliko, možda stotina pesama koje ste snimili, vi ne možete da se odlučite za jednu ili dve.
Pa ne mogu. To je velika istina. Blagoje Košanin pokojni mi je napravio najveće hitove, moguće. Poput Dugo te očekujem, ne dozvole da ta druga voli, čuvaj me, čuvaj me, o ljubavi. Moja prošla i tako dalje i tako dalje. Dragan je napravio, još me voli jedna stara rana, bolna ti ležim i tako dalje i tako dalje. I onda je stvarno problem kad treba recimo negde da otpivam jednu, dvije pjesme. I ja, šta će te Nado pivati, Buga ti stavi šta hoćeš. I to uglavnom biraju ljudi iz režije, biraju nekad kamermani, bira ko hoće. I to je tako. Ali imate vi nekad želju da kažete, e, hoću da pevam nešto što je bilo B5 na nekoj ploči, da čisto, evo, vraćaju se mnoge pesme, a i vi ste, ja mislim, poslednjih desetak ili, ajde, 5 godina nekako doživjeli renesansu što se tiče muzike. Jugoton je izdao kompilaciju vaših pesama, tako da opet su se neke pesme vratile. Pa jeste, mnoge su se pjesme vratile, naravno, zbog čega sam ponosna. I naravno da postoje pjesme koje baš želim, ali to su, na, ja imam jedan problem i uvijek sam ga imala, što pjevala sam uvijek specifično. Specifično pjevanje, specifična boja glasa, specifične pjesme i tako dalje i tako dalje. Recimo, samo da dočekam to pjesma, ona mi je onako reper bila. To je pjesma gdje ne postoji pjevačica koja je radila kao radna pjevačica ili ne postoji koleginica koja nije došla do mene i koja nije rekla da je to jao kakva pjesma, jao, jao, jao. Plakala sam uz tu pjesmu, noćima je slušala i sad ja normalno pitam pa dobro pjevaš li? Ja kaže ne pjevam. Ako ne pjevaš, kažeš i sama da ti se toliko dopada i plačeš uz nju i to, kako? Kaže, pa, ja sam probala i to nije to. Oprosti ljubavi moja, recimo. Ja mislim, to je jedna od vaših najljepših pesama. Da. Najemotivnijih. Najemotivnija svakako mi je pjesma Sjećanje na tebe. Tako je. I to je bilo i smiješno kad smo je snimili. I Suga smo je zajedno s orkestrom, ja sam je snimila. I došao je čovjek iz RTS-a, neka glavešina. Je došao nešto u studio nekim poslom i preslušavali smo tu pjesmu što smo napravili. I on kad je ušao i čovje, sunce vam jarko, da ne kažem šta je drugo rekao, ko ovo pjeva? A oni kažu, pa Nada. A ja ovako sad gledam i to, a ja ovdje sjedim. A on tako sa strane stavio se osvrnu prema meni. Ti pivaš ovdje. Kada? A on, s takvim jednim nevjerovanjem, da to nije normalno. A jeste se tražili u pesmama, kad ste birali pesme, jeste se tražili u tekstovima i nekako pevali o vašem životu, o ljubavima? Isključivo o mom životu. Pjesma koja najbolje govori o tome je Da li su godine. Ja sam došla do te pjesme, radio je Miša Mijatović. To se dešava u momentu kad se ja razvodim. I dođem do te pjesme. I to je, to je bio pečat. Tako da nikada nisam uzela pjesmu koja nema sadržaj, koja nema svoj razlog, morala je pjesma da opiše ili komšinicu, ili komšiju, ili mene prije svega, ili neki dio iz života je morala da opiše. Kada dajete intervjue i to nekako mnogo puta postane viralno, ne znam koliko pratite te društvene mreže, ali neke vaše izjave imaju po nekoliko miliona pregleda. Ne znam, jer ste uvek, kao što rekoh, otvoreni i nekako šalite se i na svoj račun, koliko god ljudi nekako vas shvatali previše strogom i ozbiljnom, kad se našalite na svoj račun, nekako ljudima postane onako simpatično. Da. Pričali ste neke anegdote iz svog života, kako vas
vas je, na primjer, zvala majka ljubavnice vašeg muža, da. I šta ste joj rekli? To je nekako, opisuje tu vašu i pozitivniju stranu koju ljudi ne mogu da vide ovako koji vas ne poznaju. Pa dobro, to je prosto tako. Tako sam u životu i privatno. Ja i djeci, kad sam mnoge stvari objašnjavala, u sto majmuna sam se pretvarala, pa često bila smiješna samo i sebi. Šta sam izgovorila da bi im to na bilo koji način ušlo u glavu. I onda to, takav način razgovora s njima prije i bolje uđe u glavu nego sad ja gledam to. Razumiješ? Nego jednostavno kroz priču, kroz razgovor, kroz... Gledam televiziju, namjerno nađem neko ludilo tamo i sad ja pričam s televizorom, ja se mrtva posvađam s televizorom. A djeca sjede tu, ja ništa njima ne govorim. Nego onima tamo na televizoru, ja psujem, ja svašta im kažem. Znaš, ono, čerku karam, snaj prigovaram. Eto je taj princip. Da, ali to kažem, ljudi koji vas ne poznaju ovako blisko, imaju utisak da ste onako zatvoreni, da ste kruti, a u stvari to je možda samo neki štit koji ste stekli godinama. Pa šta znam da li mogu reći da je to štit, prosto sam takva, mora se znati za nekakav red svugdje, jel da? I ja kad dođem, i s tobom i sa svakim na razgovor gledam da se ponašam pristojno, jel tako? Ti znaš da ja zakasnila nisam nikad, nigdje. I da vrlo poštujem sagovornika. Isto to tražim, ni manje, ni više. Samo to. Tako me je narod doživljavao, prosto valjda po prirodi sam takva, otkud znam. Kako ste bili na tim turnejama? Nekako vaše kolege stalno pričaju neke anegdote. Kako ste vi bili na tim turnejama? Ste bili tako strogi prema kolegama kad neke... A jesam kad zavisi jedan kolega, jako poznati u Jugoslaviji bio, on je volio da popije. I dotjeran uvijek besprekorno, lijep kao lutka, s manirima, sve u redu. Ali par puta se desilo da se malo zatetura. Da je dobro popio i onda ga ja naveče na stranu i kažem, slušaj da ti kažem, tako ne možemo raditi zajedno. Ne možeš pit pred koncert. Na koncert moraš da izađeš čist kao sunce, sa svom tom tvojom ljepotom i svim tim što ti jesi, bez toga. Jer, kad završimo koncert, ne znaju oni da li sam i ja pijana došla. A ja to ne mogu objašnjavati. Kako da objašnjavam ljudima da ja nisam? A zajedno sam. I on je čuto, nije mu bilo prijatno. Ništa mi nije rekao to večer, tek za dva dana mi je rekao, Nado, ti si u pravu, ti si mi veliku lekciju dala. I nikad mi se to neće više ponoviti, pogotovo kad sam s tobom. Ono što svi znaju, ali ja ću da ponovim i u ovoj emisiji, najtiražnija pevačica narodne muzike na prostoru bivše Jugoslavije. Koliko vam to i dalje znači što se pominje i što će taj podatak, što niko neće moći da nadmaši to što ste vi uradili u bivšoj Jugoslaviji? A znaš šta, Žiko, sad ja slušam recimo moje koleginice Parni. Prodale ne znam koliko miliona ploča, prodale toliko i toliko. Tu se pominju cifre od kojih ti se mozak okreće. Pritom zaboravljaju, recimo, da ih ja slušam. Da ste svedok njihovog vremena, da. Da ih ja slušam i da precizno znam situaciju, da to nije bilo ni blizu toga. E sad, niti ona može da dokaže da je toliko prodala, niti ja mogu da dokažem da nije. To prosto te evidencije, dobro, pričamo pitanje. Za druge, ali vaše možemo da dokažemo koliko zlatnih ptica, koliko dijamantskih ploča, to se zna, po tome može da se računa. Pa može, naravno, po mnogo čemu da se računa. Na kraju krajeva, ja sam dobila sva moguća i nemoguća priznanja koja su ikad ustanovljena u ovoj branši.
nemam više šta da dobijem. Prosto nije više ništa izmišljeno što može da se dobije u ovoj branši, a da ga ja nisam dobila. Ali najdraža nagrada koju sam dobila mi je Povelja grada Zvornik. Za to se najviše radujem, jer znaš ono, najteže biti pop u svom selu, jel'a? I to kad sam dobila, ja sam mislila da sam osvojila cijeli svijet. Dobro, ali vi se ovdje ploče, nagrade i kad pogledate, onako, kažete dobra ova Nada Obrić ili vas u kući ta Nada Obrić ne zanima? A ovo je samo neka uspomena neko prošlo vrijeme. A da li vjeruješ da me ta Nada Obrić sada ne zanima? Mislim, da lijepo mi je. Znaš, ja sam ostvarena jako. I to saznanje je lijepo. Da nisam uzalud provela život, da ću ostaviti iza sebe dosta toga, da sam s najvećim ponosom radila svoj posao, da danas moja unuka koja je upisala fakultet, kaže me, Nano, ja sam najponosnija na tebe. Eto, to je najveća nagrada u životu. To je smisao života, svakog života je to smisao. Tako da, s te strane sam presrećna. Ali s druge strane, evo, ovo je recimo iz Hrvatske, jedina sam od narodnjaka koja je dobila ovo nacionalno njihovo priznanje. I tako dalje, i tako dalje. Ja mogu da vam pokažem svoj jedan sažetak svoje karijere, da vidite tu ima svega. Sve se to zna, a ja ću vam sad reći, vi i ja smo radili pre ne znam koliko vremena i nešto smo se kladili. Ja sam rekao da ćete da snimite bar jednu od tih pesama koje vam stoje u fioci, rekli ste nema ništa od toga. Nema i ništa. Nisam bio u pravu, tako da možda se nešto desi. Duguješ ručak, dobar. Da neće izgubiti. Moš odmah da platiš ručak. Ne, bila je neka situacija gdje sam morala dosta toga da preslušam od svojih pjesama. Zapravo došli su neki gosti koji su insistirali na tome, aj da čujemo ovo i tako dalje i tako dalje. I shvatila sam da ja zaista imam sjajnih pjesama, ali sjajnih. Ne bi ja tu ništa dirala. Svaka od mojih pjesama je snimljena sa živim instrumentima, sa mojim pjevanjem živim, da nije tu bilo kompjutera i namještanje i čuda. Tako da, znate, živ čovjek je na gitari, na bubnju, na bilo kom instrumentu je živ čovjek, pa kad nešto iza grebe, to se čuje i to je lijepo, osjeti se duša. A ovo sad na kompjuter, pa to mogu ja, imam laptop za čas. Da, malo pre ste pomenuli kao sve dok nekog vremena, neko je pričao da je snimio ovoliko, ali mislite da sad neke pevačice pokušavaju da peru svoju biografiju i misle da se mnogi ne sećaju šta je bilo ranije i koliko je to nekako slučaj kada prođu izvesne godine da nam treba, da tim ljudima treba još neko veće priznanje od onog koje su imali tokom karijere? Pa naravno da ima da mnogi peru biografije, ali dobro, sve je to u sklopu nečijeg života i zato ja i mojoj djeci i svima kažem vodite računa danas šta radite da se ne bi sutra kajali zbog toga. Nakon čitave priče o karijeri, imali ste jedan intervju, to je neko gostovanje u jednoj emisiji, pomenuli ste visinu svoje penzije kao nacionalni umjetnik, sa nagradom nacionalnog umjetnika i onda je ljudima bilo nemoguće, neshvatljivo da neko ko ima takvu karijeru ima takvu malu penziju. Se nešto promijenilo u međuvremenu? Nije se promijenilo ništa. Valjda ću i to dobijeti, ako doživim, ako ne doživim, na savjest drugima. Meni nije, jer ja kao nacionalni umjetnik. Ali dobro, ja imam za to djecu koja brinu o meni, koja su me razmazili, koja
Evo Joka zna, ne može da mi trun jedan zahvali, zahvali, a da oni nisu tu. I to je nekako i najveća nagrada. To je najveća nagrada. Su njihovi osmisi i to što, ma to... To što su ponosni, što ste njihova majka, što ni na jedan način niste ukaljali ni svoj, tako ni njihov je. Obraz. Ovaj... To, kažem, kad mi je to unuka rekla, ili kad mi unuk kaže, koji je sad u prvi razred gimnazije, kažem, šta si ti svojoj nani, a on kaže, život. Jer ja ga zovem, ti si moj život. A onda, kažem, nana te zna, voli bezuslovno i bezgranično i iznad neba gore i tako dalje. A ti? A on kaže, nana, volim te više od toga. Nekako o toj vašoj karijeri znamo sve. Ali, sa druge strane, kada ste vi u pitanju... Ne znate vi ništa. Pa da, ali u tom privatnom životu, ajde, to se nekako i provuče. I sami ste se žalili mnogo puta na račun i svog razvoda i svega. Ali mnogi opet iznenadila informacija da želite da budete sahranjeni pored svog bivšeg muža. To je istina. Jest. Jest. Ja sam sa svojim bivšim mužem, odnosno ocem moje djece, bila u dobrim odnosima do posljednjeg njegovog dana. I volila sam ga, on je dolazio neprestano, on je dolazio u kuću kad god je htjeo, bio koliko je htjeo. Mi smo u neka doba, nakon razvoda, uspostavili takve odnose zbog djece, sve naravno zbog djece. Da djeca ne osjete ni nikako, ni slučajno da smo mi razvedeni, da bilo šta. I to je prešlo u jedno druženje. Ja sam njega osjetila ko familiju. Ko otac moje djece je moja familija, doživotna. I tako se i ponašala i on se ponašao i neću zaboraviti. On došao kod mene kad sam ja uselila u ovaj stan i sad dolazi mi moja Mica, moja prijateljica 30-40 godina. I ona kad je njega ugledala, kad se nije unasvijestila ovdje. Bukvalno, pa nije znala kako da se ponaša. Šta ti je rekao Micom, ona, šta ti, to je normalno. Da, ali vam bio podrška i nekako brakovi pevačica i ljudi koji se ne bave ovim poslom ne mogu baš da opstanu, ali vi ste baš u tom jeku karijere bili u braku, kada ste najviše radili. Pa ja sam bila sve vrijeme u braku kad sam najviše radila. Rađala djecu kad sam bila najpopularnija. Sve je nekako podrazumijevalo se. Došlo u dijete, pa hvala Bogu, Gospodu, i vrijeme mu je. Udala se, vrijeme je. Sve je nekako išlo kod mene normalno, podrazumijevalo se. U stvari je sve stvar karaktera i stvar organizacije. Da, mislim, nije bilo ljubomore kao što danas hoće mnogi pevačice da kažu da su im muževi bili ljubomorni, pa je zbog toga došlo do razvoda braka. Vi, kao što kažete, tek kasnije je došlo do toga. Tako je. Tako je. Znači, nije bilo nikakvih problema, uvijek se podržava u poslu. Jest. Moj prvi muž, odnosno otac moje djece, zaista bio jedan sjajan čovjek, jedan gospodin veliki, jedan. Baš, u svakom smislu te riječi, sjajan čovjek. I onda, ali smo se razišli zbog temperamenta različitog. On je bio, ono, posao, kuće, to je. A ja toliko temperamenta i takvu snagu sam imala da sam ja mislila sad ja držim planetu na rukama i mogu da osvojim planetu. Nema posla kojeg ja ne znam da radim, osim struje, to bojim to se. To ne dirate. To ja kad dođe majstor nešto za struje, ja gledam da bježem iz kuće. Toliko se bojim struje, a sve drugo znam da i ne libim se. Nikad se nisam libila nijednog posla. Ali se nikad nisam prihvatala posla za koji nisam znala da ću da znam da ga radim. Ja nikad nisam poželila da se bavim nešto ekonomijom, sad ja izađem tamo i pričam o ekonomiji, mislim. Naročito sjedi preko puta mene profesor ekonomije i ja sad kažem njemu, profesore, ti to ne znaš.
Mislim, i to sam ja slušala, Bože ti sačuvaj i Bože ti pomoći, i tako. Ali, volila sam, radoznala sam bila, pa volila ko mlad majmun. Sve da ja vidim. Mislim da neko može malo da nam pobliže objasni tu vašu drugu stranu koju, ja kažem, znam mali broj ljudi. To je prijateljica koju smo upoznali na početku našeg razgovora, na početku emisije, pa ja evo, mogu da vas zamolim da dođete. Čisto da nam malo kažete zašto dođi se ovdje. Družite sa ovom ženom i kakva je ona kada nema kamera, kada ste vas dve same ovdje. Dođi bliže meni da, e tako. Može li u redu, jeste. Pa evo ovako. Pre svega, Nada je jedan veliki čovek. Da, sa jednim ogromnim srcem. A dušu ima veću od tog ogromnog srca. Sa njom družim se dosta godina. I osim što je umetnik takav kakav jeste, koji će u stvari ostati zapamćen za sva vremena, isto tako ostaće da se pominje dugo, dugo ime Nada Obrić. Kao dobrog čoveka. Kao dobrog čoveka. Da. A evo sad, dok popio sam ja i vas. Joko, da ti kažem nešto. Ali to je u suštini tako. Čovek samo treba da bude iskren i iskreno da kaže. Nešto vam kažem, Nada kuva bolju kafu. Probao sam više puta Nadinu kafu, ali Nada kuva bolju kafu. Dobro, dobro, ajca. Joka kuva odličnu kafu. Što se tiče vašeg slobodnog vremena, kažem, šta vi radite kad, evo, ne zovu novinari, a zovu stalno? I kako izgleda vaš dan? Šta se dešava u vašem životu? Ako nema pa ništa pogleda? Specijalno, pa ja sam samo jedna obična starija žena koja tako i vodi svoj život, izađem, prošetam, dođe mi neko, pođe mi neko, čujem se na telefon, gledam televiziju. Sve živo gledam, sve znači, živo. Znači da budete u... U toku sam, to sam tako naučila od kako sam djecu rodila, sve sam živo pratila da bi znala s njima da razgovaram, da ne bi mogli da me muntaju. Imam sve ove žive sada, ove društvene mreže i to i svugdje ja uđem da vidim šta se dešava, šta se radi i tako dalje. Tako da živim jedan sasvim normalan život. Kada pominjamo ime Nada Obrić, optimizam je reč koja ide uz vas i vaš život. I mnoge žene su vam pisale, nakon svega onoga što vam se desilo, da ste ih podstakle da razmišljaju drugačije. I da nekako i u trenucima kada je situacija onako na izgled teška, da nema izlaza, nekako vaše reči mogu da im pomognu da bude bolje. Ja sam i prva iz sve javne scene progovorila kad sam imala taj prvi slučaj javno kod Minimaksa pokojnog o tome i zamolila žene da idu da se kontrolišu. Nije sramota biti bolestan, bolest može svakoga da snađe, ne bira. I ja sam tada... U neka doba su mi četiri žene s bežanijske kose samo došle, koje su ponukane onim što sam ja rekla, otišle na pregled, sve četiri su završile na operacionom stolu. Znači, ne daj Bože da nisu otišli, jer je tu vrijeme igra veliku ulogu. Ne smijem ni da izgovorim šta bi im se desilo. To mi je bio ovako podstrek da o tome govorim dalje. Nek jedna ode na pregled, nek jedan čovjek ode na pregled posle toga što sam izgovorila, pričala i tako dalje i tako dalje. Pa da sam spasla eto tu jednu osobu, a malo li je u životu. Da li, to je ta druga strana vašeg posla.
gde će ljudi poverovati u mnogo toga što kažu javne ličnosti, a popularnost može da se iskoristi na taj način da se apeluje na kontrolu zdravlja, a opet kažem i na to da vaša borba i vaš način prezentacije dobrih i pozitivnih misli može da utiče na žene, pre svega koje boluju od nekih raznih bolesti. Pa tako je, nikad ja nisam izašla pa kukala, pa vrištala, pa desilo mi se, pa ja sam nesrećna, pa joj kako meni se to desilo, pa to se može, sve se to može kazati na mnogo načina. Sve, na sve možemo reći na mnogo načina. Ja sam to, trudila se da to izgovorim najnormalnije, desilo se. A što se meni ne bi desilo, a tamo nekom jeste? E šta kad ti se desi? Kao što svaki dan svako može da se desi. U toj situaciji ne smiješ gubiti glavu, ne smiješ pasti, moraš da se boriš i naći motiv zašto da se boriš. Ja sam motiv tražila u mojoj djeci, ja sam razlog tražila sad i u unucima. A niste li ste rekli, e nećeš? Da, to je bio prvi slučaj. Kad su praktično svi digli ruke od mene i kad su misli da je kraj, ja, najteže je uvijek bilo kada ostaneš sam sa sobom noći, jel da? I ja, ja sam dobila 1000 poruka. Ja sam, u neka doba direktorka klinike Narodni front je zaključala moja vrata od apartmana, jer je to došli ljudi u posjetu svojoj familiji i roditeljima i tako dalje, ali moraju doći kod mene da me vide da li je moguće da sam ja tu. Žena je morala zaključavati vrata za vrijeme posjete. A poruke ja vam, ja to naravno ne mogu prenijeti jer to bi trajalo i tako svaki put kad sam se razbolila. I onda sam u neka doba rekla ne. Gledam tu moju djecu oko mene, gledam oči, im ovolike, gledam, ne smiju da se jave. Znam, gledaju tako u mene, a nisu još tada bili svoji ljudi, tek su na fakultetima, treba im pomoći da izguraju to i tako dalje. Sam rekao, ne, diš se, nemaš ti kad umirat sad, nećeš umrijeti, diš se. Nema govora, ja nisam završila sve poslove, a vid koji narod se moli sad za moje zdravlje. Odakle mi ta sloboda i ta drskost. I bor se. I evo me. Eto, ali kada ste vas dve, da li je ikada rekla boli me nešto ili se požalila? Ili je to ono, evo kao sad, borim se i ja ću sama? Ne. Upravo kao što kaže i njena pesma, borim se. Veliki borac. Joko, kako lijepo pričaš, ali to je istina. Ali to je istina. A vi jeste navikli na to da vas ljudi hvale i za minuli rad i za sve, ili vam to i dan danas, kad neko nešto kaže, lepo uzimate s rezervom, pošto danas nekako mnogo ljudi će reći samo iz kurtoazije neke lepe stvari. Zavisi s kim pričaš, da. Znaš. Već sam u svojim godinama naučila da mogu da razlučim s kim pričam, šta pričam, kako mi ko prilazi, znaš šta hoće i tako dalje. Tako da, mislim, ja sam se bavila poslom koji jesam, to je uvijek bio javni posao. Pritom sam radila i u opštini kao pravnik, 13-14 godina, na sve sam već navikla, tako da sve zavisi od sagovornika. Ti vidiš da li je to tapšanje po ramenu reda radi ili zaista mu je srećan što me vidi. Ali kažem, to u vašem poslu gotovo teško prepoznati, jer svi bi da vas ovako malo pipnu, svi bi da vam kažu lepu reč, svi bi da budu u vašem društvu. Pa jeste. Pa to jeste, ali tako kako znam da uglavnom bi svi tako, onda znam i da razlučim šta je to,
što je iskreno, a šta je to što ovaj... Ajde da se slikamo. Da. Na samom kraju pitaću vas da li je lako biti Nada Obrić? Ti uvijek imaš to odvratno pitanje, teško. Nada Obrić je mnogo teško biti. Život me nije mazio uopšte. Bila je to velika i krvava borba. Ali s druge strane, Nada Obrić je sjajno biti. Jer danas uživam plodove te borbe od ranije.